Evo, bako, nova maska, zdrava. Čista. E, koliko košta? Ništa ne košta. Hvala ti. Budi pozdravljen. Živjeli. Ćao. E, hvala ti. Koliko imaš godine, bako? 39. godište. 39. 39. sam godište. Jao. Pracuni. Ti si popismen od mene. Kako, bako, u selo? Dobro je mnogo, ubovo, selotorni i superni. Dobro. A, kažu, putot ne valja. E pa putat će ga popraje. A? Će ga popraje nekada. Kad se set. Koga imaš bako ovam? Unuka, on se oženi u Niš. I sina imam. Manuši se za ženu. Da. Deteto osluži vojsku i oženi se. On se još ne ženi. Sina. Te pa dok, ima vreme. Pa ima li neko pomlado da dođe u prodavnicu? Nema. Nema? Nema, sine. Unukat se oženi u Niš, sinat vane negde jutram i ne znam kude ide. I nema ga. I pa sad neka je zdravlje. Ako, gde stanuješ, bako? Gde stanuješ? Gde stanuješ? Gde ti je kuća? Tam na krajat. I peške ideš do tamo? Aj. Peške? Pa pešće se ide. Minjuje se za Petrovac, pa smo ni tamo na kraj. Stavi si to. Hvala onu, ti mnogo. A onu, onu da baciš. A uvijeli da batim, da, upravo. Da, nemoj, ta ne valja ništa. Ta... Ne valja li kada. A ima li tu da se prodaju maske? U prodavnicu? Ne znam, ne mogu te laži. Kako se zoveš, bako? Danica. Danica? Danica, Danica. Dobro, a prezime? Kako se prezivaš? Nikolić. Nikolić. Ajde, čao. Ajde, čao. Čao, bako. Čao, hvala ti. Da si mi živo iza... U, de?